Halo? Dobar dan, da li je to stan Marka Andjušića? Jeste, a koga traži? Ovdje Dragan, iz opštinske kancelarije. Zovemo vas u vezi ove kuće koju ste nasledili. Niste još potpisali papire, pa da vas podsjetim, da to uradite što pre ukoliko ste zaboravili. Kuće. Mora da je neka greška. Ja se izvinjavam, ali ja nemam nikakvu nasleđenu kuću. Samo ovaj stan, na čiji broj ste upravo nazvali. Ovdje piše tako. I to je 100% tako. Imate nasleđenu kuću na području Homolja. Mislim da je bolje da dođete do naših kancelarija. Prošlo je oko 3 mjeseca od smrti moga oca, kada sam dobio ovaj poziv. Ni otac, ni majka mi nisu pominjali da imaju ikakvu kuću na selu, pogotovo ne na drugom kraju Srbije. Bio sam gotovo ubeđen da je to neka greška, pa sam narednog dana otišao do opštine da se to i reši. Međutim, lepo, čitko i uredno je pisalo ime i prezime moga oca kao prošlog vlasnika, a sada moje ime i prezime kao naslednika. Bilo mi je veoma čudno. Zašto mi ne bi rekli? Mislim, nije to mala stvar da se prećuti, ali sam i dalje sumnjao da ja imam ikakve veze sa tim. Nemoguće, gospodine. Ja koliko znam, ni otac ni majka nisu imali nikakvu kuću na selu. Pogotovo ne na tom području. Ja ne znam koliko vi znate i verujem vam na reč, ali evo izvolite, svu papirologiju, od kupovine te kuće do prelaska na vas. Sve. Zaista uredno. Deda ju je kupio, otac posle njega nasledio, a zatim ja. Potpisao sam i završio tu papirologiju. Kuća je prešla na mene. Danima sam razmišljao kako ja za nju nisam znao, ili su možda hteli da me iznenade. Papire u vezi te kuće sam stavio u fasciklu i ostavio u nekoj ladici. Pošto je moj posao bio takav da sam gotovo na svakih nekoliko dana menjao mesto boravka, gradove i države, nisam imao vremena da mislim na bilo šta osim posla. Sasvim slučajno, posle jednog ugovorenog posla, kolega i ja smo narednih 10 dana imali slobodno i to veče odlučili da ostanemo malo duže u kafiću hotela u kom smo boravili. Da proslavimo sve prethodne uspehe, poslove i damo sebi malo oduška. Teme su se vrtele jedna za drugom, a onda smo se na ne znam koji način dotakli teme o kućama i nekretninama, kada mi je na pamet pala kuća koju sam nasledio. Čoveče, nasledio sam kuću na Homolju, a nikad nisam čuo da je uopšte imamo. Kako je, brate, to moguće? Pa zar ti tvoji nisu rekli? Ma ne, nisam imao pojma. Jesi siguran da nije neka greška? Mislim, zašto bi ti ljudi tek tako prećutali? Proveravao sam sve moguće opcije da je to neka greška, ali greške nema. Moj deda ju je kupio, zatim otac nasledio, pa ja. Ali mnogo mi je čudno, otac je nikada nije pomenuo, kao ni majka. Niti su ikada išli tamo, bar da sam ja to video, da sam znao. Zaista veoma čudno, Marko. Imamo ovih 10 dana odmora. Zašto ne bi seli u auto i otišli vidjeti tu kuću? Možda neko od komšija zna nešto više. Pa nije ti loša ideja, mogli bi. Taman da malo i pobegnemo od ove gradske buke i poslovnih priča. Ručkova i večera. Ništa, ajmo se spakovati večeras, pa da idemo sutra, šta? Baš tako. Ako ima neke greške, naći ćemo je. Baš me je zainteresovala ova priča. Sedeli smo još nekih pola sata, možda i sat. Pričali o mogućim opcijama u vezi te kuće i kako je dospela do mene, zašto bi je prećutali i tako dalje. Kao što smo se i dogovorili, to večer smo se spakovali, a nešto od stvari i sutradan ujutru krenuli put Homolja. Napustajući i posljednji grad i polako ulazeći u predeo Homoljskih planina, bio sam oduševljen prirodom. Obišao sam tolike evropske metropole, a pojma nisam imao koliko lepih predela postoji u našoj zemlji. Tumarali smo nekoliko sati po uskim, krivudavim putićima da nađemo kuću o kojoj se radi. Zatim mi se učinilo da sam ugledao krov kuće koji bukvalno viri iza nekog rastinja i grmlja. Spustili smo se niz taj uski putić i stali pred kuću. To je i bila kuća, ali gotovo nevidljiva, od rastinja, trave i žbunja oko nje. Brate, šta je ovo? Ovdje kao da niko nije dolazio 100 godina. Kao što rekoh, kuća obrasla svim i svačim u onoj džungli u travi, neki polomljeni stubovi, žica, klupa i 2 male stolice urasle u travu, gotovo neprimetno. Jedva smo se provukli kroz sve to. Otključao sam ulazna vrata, otvorio i zakoračio u kuću. Onaj miris stajanja je bio prejak. Bilo je veoma vidno da ovdje niko nije ulazio mnogo godina. To mi je bilo čudno,
a na sred stola u kući nekakav lančić sa krstićem i omanja Biblije. Pogledaj ovo, brate. Au, možda je od tvoje bake, majke. Marko, brate, što više upoznajem ovu kuću, sve mi je čudnija. I meni je. Mučila su me pitanja o njoj. Što ja za nju ne znam, tek me je sada uzdrmalo kad smo ušli. Bože, šta li je sve ovo? Pa, brate, bilo kako bilo, ako je tvoja i tvoga dede oca, koliko god bila u zabiti, nije red da bude obrasla u korov. Mogli bi kupiti šta nam treba i srediti sve ovo okolo. Nekako smo unijeli naše stvari u kući. Koliko toliko smo je izluftirali i tu noć prespavali u njoj. Sa namerom da sutra odemo do prvog grada, kupimo kakav trimer ili šta god, da ovo nekako očistimo i uredimo. Sramota je da kuća ovako urasta pored živog vlasnika. Pogotovo ako je to kuća u kojoj ti je deda i otac bio. Koliko smo samo radili taj dan. Nismo imali iskustva sa košenjem. Bilo kakvim, a pogotovo ne sa košenjem ovakve trave i trimerom. Nisam imao pojma koliko je to naporno. Nekakvi aluminijumski stubovi i žica na kojima su bili neki zarđali mali zvončići. To smo jedva od one trave koja se uvijala kao paučina očistili. Tek kada smo predveče završili košenje, onako kako smo umeli i snašli se, izvirila je ta kućica u svojoj punoj lepoti. Sedeli smo na onim stolicama koji iščupah iz trave pored kuće. Ne razumem se nešto previše, ali meni ova žica i ograda deluju kao da je neko silom iščupao. Ne čini mi se kao nešto vađeno. Kao da je nešto bilo sađeno vuda neke voćke, koje je ta ograda ili šta već okruživala. Da, našao sam i makaze za orezivanje u ostavi kuće. Verovatno je bio neki omanji voćnjak ili tome slično. Ne znam, nije mi jasno. Zašto bi neko prećutao kuću na ovakvom lepom mjestu? I ovako lepo, ne razumem. I kako to da ti otac i majka ovdje nikada nisu dolazili? Bar da ti znaš. Nemam pojma, brate. Ajde, sutra ćemo u obilazak. Valjda ima neko ovdje, u ovim kućama okolo, još živ. Pitaćemo ljude. I jesmo. Popili smo kafu, doručkovali i polako, peške krenuli do prve kuće. Gazda, ima li koga? Ispred nas je izašao stariji čovjek. Dobar dan, deco. Odakle vi? Šta vam treba? Ja se izvinjavam što vas uznemiravamo. Imamo neka pitanja za vas, ako bi mi htjeli odgovoriti. Reci, dete. Znate onu kuću, tu dole niz put, prvu posle vaše? Kako sam to rekao? Čovjek se skoro pa namršti i zatvori nam vrata pred nosom, a zatim ču zvuk zaključavanja vrata. Brate, šta ovo bi? Nemam pojma. Obišli smo, ja mislim, pa bar 6-7 kuća, u kome smo još po nekog živog našli. I svako od njih je bio prijateljski nastrojen do momenta kad upitam za kuću. A onda su svi isto reagovali, zatvarali nam vrata pred nosom. Meni ovo, Marko, brate, ništa nije jasno. Šta je s ovim ljudima? Nemam pojma. Ovo je sve čudnije i čudnije. Kuća koja je iznikla samo. Čudne stvari u njoj i oko nje i svi seljani i njihove reakcije. Šta li se tu krije? Da nisu bili u kakvoj svađi sa tvojim ocem ili dedom, pa ne žele da pričaju o kući? Brate, oni su bili dobri ljudi. Nije moguće da su bili sa svima odavde u svađi. Prosto nije moguće. Ceo dan i noć smo prevrtali bukvalno stvari po kući, da nađemo nešto što će nas barem donekle uputiti ka našem ikakvom saznanju u ovoj kući. Ali ništa, baš ništa. Pao je mrak. Sedeli smo pored prozora, dok je mesec na nebu obasjavao brda i šumu iznad nje. Prava seoska idila. Na papir smo pisali moguće opcije, zašto nemamo nijedan odgovor nama bitan. I kako je sve ovo moguće? Promatrali smo opcije, tražili odgovore. Gotovo je ponoć prošla, a mi još nismo legli. Ne znam, brate. Toliko vremena posveti smo, a nismo mrdnuli milimetar. Što smo znali na početku, znamo i sada, a to je ništa. Ajde, idemo leći. Umoran sam, iscrpljen. Sutra ćemo nastaviti odmorni. U pravu si. Taman smo ustali sa stolica, kada se začulo neko smejanje pod prozorom, ispod kuće. Brate, čuješ li ti što i ja? Čujem. Kao da se neko smeje. Pogleda smo kroz prozor, ali napolju nikoga nije bilo.
Zatim smo popalili bliceve na telefonima i izašli pred kuću. Sem mjeseca, priroda i šume, ama baš ničega nije bilo. Čoveče, sve u vezi ove kuće je uvrnuto. Počinje da me vata jeza od ovoga. Čitavo mesto ima par kuća i par baba i deda, a ovo smejanje je zvučalo kao smejanje devojaka. Ma ko zna šta smo čuli, ajmo na spavanje. Tu noć nikakvih više čudnih zvukova nije bilo. Ustajem, otvaram vrata. A onda ugledah svog druga kako stoji u dnevnoj, kod onog stola gdje smo sinoć sedeli, i drži nekakvu belu haljinu, nešto kao venčanica. Nikola, brate, šta držiš bre to? Ustao sam malo pre, htedog da skuvam kafu i da te probudim, a onda sam ovo našao okačeno na kvaku od prozora. Otkud to tu? A nije bilo sinoć, a ni ovih dana. Kako se moglo stvoriti? Brate, meni se ovdje sve manje ostaje. Ovdje nešto nije u redu. A daj, možda neko od seljana zeza. Vide gradska deca, pa da ih malo uplašimo. A ko, brate, ko? Zar bi neko od onih staraca radio tako nešto? Čoveče, ovdje gotovo da nema žive duše. I taj dan, kao i prethodni, pitanje, zagonetke, razmišljanja. Sve moguće opcije na papiru i opet ništa. Marko, nema ništa od ovoga, brate. Nemamo način da nađemo ni jedan jedini odgovor. Kuća je prosto tvoja i prihvati to. Ako želiš, možemo ostati ovdje još koji dan. Malo obići ovu prirodu okolo, a ne provoditi čitave dane u kući. Nemamo odgovore i sumnjam da ćemo ih naći. Daj, brate, da bar onda malo odmorimo u ovoj lepoti. U pravu si. Sve smo razmotrili i pokušali. Idemo sutra malo obići okolinu. Negde tokom noći sam se probudio da odem do WC-a. Onda, te noći je počelo sve da se menja. Otvaram vrata od sobe, a na svega par metara ispred mene stoji Nikola i gleda direktno u mene. Ne trepće, a pored njega 3 devojke u istim haljinama kakvu nađošmo prethodno jutro okačenu o prozor. Gledaju u mene i smeju se. Nekako zlobno, da se krv zaledi. Protrljao sam oči da se rasanim, pomislih usnio sam. Pričinjava mi se, ali nije bilo tako. Dozivao sam Nikolu, a on, kao drogiran, ne mrda, dok se one kikoću i gledaju pravo u mene. Prozor širom otvoren, duva neki hladan vetrić, a njima se haljine lelujaju na mesečinu. Kakva je bre ovo zajebancija, Nikola? Kakve su ovo devojke, brate? Ovo nije zanimljivo. Prekinite s ovim glupostima. Okrenuh se da uzmem telefon i upalim blic ili upalim svetlo u kući. A onda opet začuh smeh i kako neko pade. Upalio sam svetlo i okrenuo se i devojaka više nije bilo. A Nikola je ležao na podu, kao da spava. Prišao sam, cimnuo ga, on otvori oči, poče se okretati oko sebe, a zatim progovori. Šta ću ja ovdje, čoveče? Šta stojiš tu predamnom i što spavam na podu kuhinje? Ti se ne sjećaš ničega. Čega, čoveče, čega da se sećam? Malo pre si stajao i gledao u mene sa neke 3 devojke. Daj, Marko, brate, ne budali. Kakve devojke, legao sam u krevet i zaspao i sada se budimo ovdje na podu. I ti mi pričaš o nekakvim devojkama. Čoveče, devojke obučene u bele haljine, baš kao onu koju si sinoć našao. Krenuo sam da upalim svetlo ili blic na telefonu. Kada sam začuo da je nešto lupilo, to si bio ti. Pao si na zemlju, onda te probudih i sve ostalo. Bio je bled, uplašen i izgubljen. Slušaj me, Nikola, zorom idemo do prve crkve, manastira, čega god. Ovdje je neko ludilo i mora se rešiti. Mislim da mi postaje jasno što mi otac i majka nisu govorili za ovu kuću. Nismo oka sklopili. Čitave noći nisam mogao da verujem šta sam video. Kako je moguće da se Nikola ničega ne sjeća? I kakve su ono devojke? Šta hoće? Kako nestadoše tako? Mislim da smo obišli pola Homolja da nađemo sveštenika i crkvu. Usamljeno brdo, a na njemu crkvica, kao u bajici. Nismo ni zakoračili kako treba u nju, taman vrata poljubismo i prekrstismo se. A onda začusmo oca. Deco, kakvu to tamu vučete sa sobom? Oče, kako vi znate, kakva tama? Dete, ja sam život posvetio služeći Gospodu našem. Tamu mogu osjetiti kao hladan vetar na obrazima. Star, na njemu duga brada, brojanica u rukama, a on je vrti, izgovara tiho molitvu po molitvu. Oče, ne znam kako da vam kažem, ali
viđamo nešto jako čudno u kući moga dede i oca. Zatim sam mu sve objasnio kako nasledih kuću, kako i šta nađoh i šta smo čuli i vidjeli. Ne moraš dalje. Znam ja tu kuću. Čuo sam ja za nju. Čuo sam i za ljude koji su tamo živjeli i od čega su pobegli. Pobegli? Od čega su pobegli? Reći ću ti samo da tamo nisu čista posla, dete. Nije ti otac džaba prećutao. Priča će nam samo oduzeti vreme. A ja nemam snage kao nekada. Morate uraditi sve što vam kažem. Samim dolaskom u tu kuću tamu si navukao na sebe. Možeš ti sada stvari spakovati i otići iz nje, ali tama će te pratiti dok ne uzme vlasnikovu dušu, kao što je tvoga dedu uzela. Molim? Pa moj deda, on je imao srčani udar, imao je nesreću na poslu, pa mu je posle toga zdravlje ugroženo bilo i pao je od srčanog udara. To je izveštaj lekara za telo. Ja, dete, lečim duše. Koliko mi Bog to dozvoli. Tvoj otac je bio povređen i zdravlje mu jeste bilo ugroženo, ali on nije otišao zbog toga. Baba Anujka je imala 3 ćerke koje je proklela da večno ostanu u svadbarskim haljinama i kući u kojoj se rodiše. Te 3 ćeri su te 3 devojke koje ugledaste. Kao što rekoh, nećemo vremena priču gubiti. Rekoh ti glavno, sada moraš ići i naći njihove grobove, ali slušaj me dobro. 5 minuta do ponoći moraš tamo biti. Kada ponoć otkuca, brojanice, svetu vodicu i reči koje ću ti napisati ćeš pročitati. U desnu ruku brojanicu, u levu svetu vodicu i dok budeš čitao što ću ti ja, kao što rekoh, napisati, polivaj grobno mesto svetom vodicom u obliku krsta. To moraš ti, jer tebe sada tama vrati. Kada to završiš, čekat ću te ispred kuće, a onda ćemo nastaviti što moramo. To zlo se jednom mora oterati. Pre svega nekoliko dana sam sedeo u jednom od najskupljih hotela u Londonu i pio koktele, a danas sam ovde. Prate me nekakve utvare, nekakve žene u belim haljinama i moram ići na groblje u sred noći. Zašto sam morao da kopam po toj kući? Ali ipak jesam. Otišao sam na groblje. Mrak u kojem ne vidiš ni svoj prst pred nosom. Upaljen blic da nađem grobna mesta tih devojaka. Tumarao sam ko kakvo kuće u mraku. Išao od spomenika do spomenika i na posletku 3 grobna mesta i 3 spomenika, jedan do drugog. Prekrstio sam se, skupio snage i uradio kako mi je pop rekao. Uzeo sam brojanicu u desnu ruku, svetu vodicu u levu, a onaj papirić što mi reči na njemu napisa, postavih na jedno od spomenika, a zatim poče da čitam. Vodicom svetom prokletstva vas oslobađam da prestane ono što se događa, da duše mir spoznaju i moju muku odagnaju, u ime stvoritelja i čuvara moga oslobađam vas klete nečastivog groba. Dunu hladan vetar po mom obrazu, onaj papirić odleti sa spomenika, a ja sam prestravljen potrča ka izlazu. Trčao sam sve do kuće. Tamo, ispred nje, ugledao popa. Držao je, čini mi se, Bibliju u jednoj, a brojanicu u drugoj ruci. Za rame me uhvati, ne pričaj i samo hodi za mnom. Počeo je da čita molitve, od ulaza u kuću. Zakoračili smo na prag, a onda se prozori i vrata otvoriše, lupajući stakla na njima. Strašni krici su opsedali kuću, a pop je samo hodao od sobe do sobe i čitao molitve. Krici su bivali sve jači, kao da mu je nešto želelo oteti onu svetu knjigu iz ruku. Video sam da se muči, da jedva čita, da se jedva bori sa tim. Mislio sam da će pasti i stati. Bilo je kao da sam samom vragu u dom zašao. Zatim sam čuo kako izgovara amin. I sve je naprosto stalo. A on pade, kao pokošen, pred moje noge. Podigao sam ga. Nikola, brzo ovamo, moraš da mi pomogneš. Podigli smo ga i spustili na moj krevet. Dete, sada si slobodan, neće više problema imati, a mene odnesite u moju crkvu. Treba vam doktor, ladni ste ko led. Ne, nemaju doktori ništa s ovim. Za ovo sam živeo, dete moje. Samo me nosi u crkvu.
Odveli smo oca do auta, a zatim ga u crkvu odvezli. Dan ili dva posle toga on je okončao. Nijedan zvuk, nikakva čudna dešavanja više bilo nije. Nikola i ja smo skupili svu našu šteđevinu i renovirali crkvu u kojoj je on služio. To je bilo najmanje što smo mogli. Brzo nakon toga u selo došao je novi, mladi pop. Nije prošlo nedelju, 2 dana, kada je okolno stanovništvo počelo dolaziti u kuću. U istu kuću od koje su svi bežali. Donosili darove za dobrodošlicu sa osmisima na licima. Imao sam utisak da su nam svi bili zahvalni. Danas je ta kuća okružena voćnjacima, obnovljena i sređena. Penziju sam dočekao u njoj, kao i da gledam svoje unučiće pred kućom. Ono što sam iz ovoga naučio je da je Bog taj koji te šalje na pute. On zna gde moraš ići i šta učiniti. Da ako na zlo naletiš, ne smeš bežati od njega i praviti se da ga nema, već da zatražiš njegovu pomoć i zlo pobediš. On će ti podariti zaštitu, snagu i radost, ali ne smeš oklevati. Moraš mu verovati, koliko god ti se nemoguće činilo.